Gdje si, Miroslav? Bre, pa čekaj. Kud si se zavuko? Ajde, joj vidim. Šta radiš, ludo? Jega, šta radi? Miroslave? Mišo? Meć? Mišo? Čekaj da ti slikam, vi kako da se vidi kako si lep. Dođi, mali Miroslav. Preduljak mali. Pa stani, buvo. Buvo jedna. Stani, bre, da te snimim. Stani da te snimim. Još to ne uhvatio kašalj. Ne možeš da se, dođi da se čuje kako predeš, dođi mali. Nešto mi sad ovako na telefonu kad ga gledam izgleda mi velik. Ej, dečko, pa gde si ti lepi? Pa gde si ti lepi, Miroslave? Miroslave. Mali, viš opet kolike su ti sad ovako ispale. Ajde, predemo. A? Će da se čuje kako prediš. Šta bilo? Jeli, šta je bilo? Malo bi se igrao, jeli? Malo bi se igrao. Mali mačak. Mali grizo je. Ajde, dođi da te slikam. Nema mi se sakrivati, ej bre. Pa ne mogu tako da te uhvatim kad si blizu jako. Čekaj. Dobro. Nemoj da me maltretiraš, Miroslav. Pa smiri se, bre, ne mogu da te uhvatim kad tako jurcaš. Stalno mi bežiš iz kadra, Miroslave. Mišo. Evo, što je to ludak jedan. Što je to jedan ludak. Čekaj, ne vidiš se. Stani, ne vidiš se, vidi. Pogledaj u kameru, pogledaj. Miki, Mišo. Vidi kako te snimam. E pa ne vredi, ne možemo da se slikamo.